Evo nas, poštovani gledalci, ponovo u studiju i zadovoljstvo mi je što mogu da pozdravim još jednog gosta, naš sugrađanin Aleksandar Stojković, 23 godine, tako? 24, dobro. Godine, pričat ćemo o jednu, zapravo njegovu životnu priču. Reč je o momku koji je od malena zapravo volao sport i počeo je da se bavi samoinicijativno sportom. Prvo je to bio malo fudbal, jel tako, je, posle kickboks i u tom zapravo sportu nastavlja dalje da se razvija, da osvaja, da kažem, nagrade, priznanja, jel tako, kada je, i uopšte tu se razvija ljubav prema borilačkim veštinama. Onda se desi nešto nepredviđeno u njegovom životu i u tom trenutku pretpostavljam da je za njega bilo neverovatno da može da zamisli da će možda morati da prestane da se bavi sportom, no čuda se, mogu slobodno tako da kažem, u životu dešavaju i posle toga što mu se dogodilo, a on će to naravno posle ispričati šta je u pitanju, on se vratio sportu i jednom, da tako kažemo, normalnom životu. Tako. Prvo, evo, ja ću reći dobroveče. A, nemojte napraviti istu grešku. Da, da ne napravim istu grešku. Pa dobro, ako sam došla, bio je dan. Tako da, a njema nema veze. Noć, dobar da. Dan ili dobroveče. Dobroveče. Dobro došao, ja ću na ti. A možemo tako razgovarati. Rekla sam, jedna neobična životna priča, da krenemo od eto, samog detinjstva, kao i svako dete, pretpostavljamo da si voleo da igraš fudbal, da trčiš za loptom, ti si opredelio da za fudbal, a onda vremenom se razvila ta ljubav prema borilačkim veštinama i naravno ti si izabrao kickboks. Tako. Da krenemo od tog detinjstva, od tih prvih fudbalskih, da kažem, utakmica i od prvog, recimo, treninga kickboksa. Gde je to bilo? I pa, fudbal sam počeo da recimo sa 10-12 godina, tu u Bačkoj Palanci. Počeo sam tako čisto rekreativno, malo zbog sebe da trčkam, pošto ko svaka deca trče za loptom. Ništa, počeo, tu sam počeo da se ističem malo. Možda nisam puno voleo da trčim, već sam onda igram tu odbranu. Pa sam u prvoj postaji bio posle. Bavio se jedno 3 godine sigurno, međutim koji svaki klinac, ono, da kažem, balavac, sam malo izostao sa treninga, nije mi toliko interesovalo. I nisam dolazio trener, ono se zapnjeno šta je sa mnom. To sam, da kažem, napustio. Nisam bio ništa, jedno 2 godine nisam ništa radio, tako sam lenčario, ništa nisam trenirao. Međutim, kad skrenuo u srednju školu, sa 15 godina sam pogledao jedan dokumentarac o hrvatskom najpoznatijem borcu Mirku Filipoviću, kako on se počeo, njegove prvi udarci. Ono se to mene zainteresovalo. Međutim, pošto u Bačkoj Palanci kod nas nema takav sport, nema ništa ni slično. Ja sam sa mojim tatom sam u garaži improvizovao, naprio džak, vratno za zgibove i propadne, sam tamo naprio isto. Tako sam trenirao sam, znači nisam imao trenera, sam sam gledao klipove na internetu, tako sam učio. I posle, recimo, sad da vas ne slažem, 3 godine treniranja, pošto sam bio upravo u vojsci posle, bio je u Novom Sadu amaterski turnir borbe protiv nasilja, koji tada meni nepoznat čovjek, danas moj trener Miša Pačulov je to organizovao. Ja se prijavio ovako preko internetna fija sam ga našao, rekao da volio da probam da vidim koliko sam ja učio, šta sam to naučio, sam da, bez ikako trenera, bez ičega. On meni je rekao otvoreno da je pored mene još njih četvorica prijavljeno, da će da razmisli da može da me pusti to, pošto to niko to još tako nije uradio. I posle, ne znam, recimo, nedelju dana, on je me rekao, Sale, imaćeš borbu. 30. januar je bio pitan 2011. godine. Ja se sam spremao, možete zamislite me kako sam bio srećan. I sa drugarima sam izašao u ring, tamo sam izašao, sam pobedio. To Rumun je bio, nije bio, počeo bilo internacionalno takmičenje. Pobedio sam njega. Posle par dana je mene Miša kontaktirao opet na Facebooku. To je odmah bilo, znači, te godine kada si počeo da radiš sa trenerom, je li tako? Ne, ja sam tada radio i dalje sam. I dalje sam? On je bio moj prvi trener. Znači, ja nisam pre njega imao nikoga. I, lažem, mislim, trenirao sam sa drugarima, moram spomenem Dalibora Zetka i Miloša Sodu, s njima sam počeo, kažem, tu pripreme nekad pred meč i
Nama je Gaša karatista omogućio prosto da nam salu, da mi tu treniramo, da se sprijamo, da meni drža fokusir malo, da mi pokaže, pošto ja stvarno nisam ništa znao, samo ono što sam na internetu učio. I kažem, izašao sam na TMS tako, pobedio sam, Miša me zvao, dva mjeseca kasnije je bilo državno prvenstvo u kickboksu i Miša meni poslao poruku da bi volio da ja počnem trenirati kod njih, pošto su oni iz Veternika, nisu iz Bačke Palanke, da mi je dao najbolji uslov da počnem da budem najbolji kod njega. I ja iskreno da kažem, tad nisam ni tome ni razmišljao, rekao sam samo tati kako bi ja to voleo. Ja nisam imao finansijske uslove i meni je tata, pošto mu je tata radio u Sadu, pomogao mi je da kažem, dao mi je dva puta nedeljno, mi je on plaćao iz svog džepa, iako je besparica. Mislim, šta ja kao idem na trenera, mamo tamo, mislim, ko je još u to verovao. I jednom je on vozio kad sam išao tamo. Posle dva mjeseca to što sam skidao tumor, da kažem, skidao sam kilo prvi put u životu. Znači, bez ikakvog programa, ništa, kao etiopljeni sam izgledao, znači, kost i koža. Održao sam na to prvenstvo kao, kako kažem, niko ništa nisam radio. Pobjedio sam, u danu su radi više borbi. Pobjedio sam prvu borbu, domaći iz Niša. Jel imamo mi tu, ja se izvinjavam, sad te prekidam ovaj snimak, to je, čini mi se, borba, jel tako? Ovo je kasnije, ovo je borba je mnogo kasnije, ovo je još kasnije, posle operacije, ne vezu, ovo je posle operacije. Ovo je borba, ono sad na Štrandu, koje je bilo prošle godine u septembru. Ovo je momak, je 14 kg teže od mene, ja nisam trebao da radim sa njime, međutim, moj borac je zbog bolesti otkazao i pitali sam da... bila je šansa da ja ne radim meče, međutim, ja sam mnogo para iz svog džepa plaćam taj put i ja sam rekao da ja hoću da bilo s bilo kim, nije mi bitno i ništa mi trener je dozvolio da radim, on verovao u mene i sad ću vidjeti kako se završi taj meč. Što je najbitnije, je li tako, imao si podršku prvenstveno roditelja? Pa tako, mislim, to je veoma ludost, ja sam samo iz ničega to krenuo, mislim, iz ljubavi, kad sam prvi put tu borbu imao, to što sam odšao sam, vidio sam, svidio mi se mnogo, mislim, to ne može niko da razume ko nije probao taj ulazak, taj adrenalin i to je stvarno nešto posebno, ja ne znam. Dobro, nekome ko ne razume taj sport, ja verujem da ima mnogo takvih, ovo zapravo predstavlja jednu tuču, jel' tako? Nije to tuča, ne, tu ima pravila, da. A može tako da kaže, postoje pravila, dakle, koja se moraju ispoštovati, mada malo deluje onako i na prvi pogled agresivno. A to vama žena na prvi pogled tako izgleda, mislim, to se ima svoje pravila. Naravno. Ovaj... I ovdje si, pretpostavljam, pobedio, tako? Tako je, tako je. Da, evo. Ja nisam sumnio sebe kao ni svoj trener. To je najvažnije. Znači, da. Ono što je bitno kod tebe, ti si sam krenuo, verovao si u sebe, zatim su tvoji roditelji da. Verovali u tebe, onda... I moram da kažem, za to vrijeme se sprijema za to prvenstvo prvo, kao što sam rekao, bila je besparica, moram spomenuti čovjeka iz Hrvatske, Mani Horvatić, koji je meni pomogao. Pa ja razliku niko ne bi tako sigurno. Imao sam se na Facebooku nešto kuckali i znao je moju situaciju sa financijama i to sve. Ja nisam imao za da finišam te zadnje dve nedelje priprema. Dobro, to prvo mislim, je bilo po znaku pitan će ja otići. I onda čovjek rekao, ja ću ti pomognem, nije problem. Ja verujem u tebe, volao bi da jednog dana da vidim na televiziji i tako. I on, ja to mogu da kažem. A samo ste se upoznali? Nikad se nismo upoznali ništa, tako sam na Facebooku ne pratio te moje objave tako i... Mislim, svakom času, ja sam rekao, znači čovjek na mjestu... Da, to je onako, vjerovatno je čuti u današnje vreme, ali ni posle toga se niste upoznali. Ne, još, ali upoznat ćemo se sigurno, ja sam rekao, njemu ja ću doći kod mene, ali ću ići kod njega. Lepo. I šta je u suštini poenta cijele ove priče? Znači, želja za tim sportom, ostvaren veliki uspeh, jel' tako? Pa nije još neki veliki uspeh, ostvaren, mislim, ja sam sebe ispunio, recimo, svoj san. Ali to je veliki uspeh, jel' tako? Tako, ja sam posle te 2011. godine, sad će biti 3 godine, 5. novembra, posle jutarnjeg treninga doživio moždani udar. E, to sam htjela da kažem, i onda tako mlad, aktivan, zdrav, doživiš nešto... Pa izgleda da nisam bio dovoljno zdrav, da. Tako si mislio i išao si na treninge i onda se dogodilo da ti je pozlilo, je li tako? Pa nije meni pozlilo, ja sam došao ja, pošto obično ujutru na glavnom stomak treniram, treniram dva puta dnevno kad se treniram za neki meč, došao sam kući, ja sam trening završio, počeo sam da se tuširam, osjećao sam neku vrtoglavicu,
kako da usnete crno pred očima, tako je bilo će. I ovaj, ništa, ja sam ošao samo kod mojih, rekao da mi nije dobro. Ja sam mislio da je pricak, pošto sam bio gladan tako nešto. Međutim, su izmerili, sveće pa smo i bili kući, izmerili sam pricak, sve je bilo super. Kad sam krenuo pred sebe na doručak, leva ruka mi se bila ukočena, nisam ništa osjećao u njoj. I pošto je otac išao da pita šta, ja sam cijelo vrijeme smijao, nevjerovatno. I ovaj me pita ovaj, šta ti, ja rekao ne mogu da očistim luk što sam spremao doručak. Kaže ona je ustane ti ja očistim. Ja kako sam ustao, tako sam pao dole, meni se leva noga isto bila oduzela. I ništa, oni su tu mene uvotili, odveli me u urgentni. I tamo bili ispitivanja, mislim nisu oni znali jedno o čemu se radi. I oni su kad su meni ispitivali taj CT mozga, sve što su radili, rekli su ti si tačko živio, moždani udar, ostaješ ovdje nazad na ispitivanje, na neodređeno, nije bitno koliko. A ti si htjela da ideš na trening? I ja sam rekao, u toga nema ništa, ja pa spod imam trening, i onda ta, mislim ja mislim da je bila sestra, rekao u šali kao ajde ustani idi na trening, mjesto ja kad sam probao nisam mogao, jesu koliko to bilo ozbiljno. Tamo sam bio na ispitivanjima, pa nemam sad da ne znam kako su mi krvi izvedeli komarac toko ne popije. Ovaj... Dobro, uradili su sve ono što je bilo potrebno, ali tako da se uradi. U međuvremenu, znači imao si moždani udar i u vreme tih ispitivanja zapravo su otkrili da imaš još jedan zdravstveni problem, da. A to je problem sa srcem. Sa srcem, da, imao sam urađenu srčanu manu, rupu na srcu, kroz koju je prošao ten tromb i udari u mozak, tako sam doživio moždani udar. I meni su rekli, mislim, to su bile normalne njima stvari, da se neko rodi tako s time, pa ostane ta mana na srcu. Međutim, oni su meni rekli, ako ne želiš da se baviš i dalje time, ne možeš da se operišeš, znači sve možeš da živiš normalno, koji svaki drugi čovjek može, ne znam da ima to. Ja se rekao, ja tako ne želim, ja kad sam odšao na razgovor kod doktora Saše i Andrije, rekao sam im da moju želju, da ja nemam šans da će odustati od toga. Rekao sam da ovaj, što god je potrebno, mislim ta operacija, otvorena operacija, otvorena se da odrede tu pod okom hirurga operaciju. Rekao sam da ja želim da se bavim time po cijelu svega, znači nije mi bitno ništa, moji roditelji su me začećeno gledali što je normalno. Ovo, ja sam rekao da hoću se vratiti. Nije postojao u tom trenutku da kažem neki strah, ne, ipak niš, kažeš... Po cijelu svega sam ja rekao da ja to želim i... Da, samo zato da bi nastavio da treniraš. Samo zbog toga, da, nije zbog čega drugo, da. Samo sam tako rekao. Mislim, oni su mene isto, mislim, oni su razumeli moje želje sve. Ali nije bilo jasno da će ja toliko to da preležem, su stvarno bili teški dani u mom životu kad sam koliko ja Koliko dugo je ovaj, trajao taj postoperativni tok, uopšte oporavak, posle moždanog udara i posle moždanog udara sam ja... intervencije koju si imao na srcu. Posle moždanog udara, Bogu hvala, ovaj, posle jedno 5 sati su mi se funkcija vratila sve, znači sve funkcije, kad ništa nije bilo. Možda sam malo prepričao jezik kad sam pričao, a ovaj, posle operacije srca sam imao, pa sada ne slažem, imao 3 mjeseca da kažem, nisam mogao normalno da ležim, na leđima non stop spavate, non stop na te neke terapije, konci, vađenje, pa ti treneri, to si imao, to stvarno, ja kažem, negor neprijatelj, ne poželeo. Isto, bolili su na nas. Ja, pošto sam bio tamo najmlađi, mogu da kažem da sakne tamo doktorima i svima, dolazio se često kod mene, posjećivali smo, pričali se, šalili se, pošto nisam mogao da spavam noćim od bola i svega. Oni su tamo bili što dolazili, pričali, šalili se, meni u vremenu prolazio, moram kažem, posto se imao non stop, drugari, prijatelji, svi su dolazili, bile da su me, ja sam to tako želeo i tako je bilo. Tako je bilo, da. I posle toga, evo, hvala Bogu, i tako ovaj je. Snimak koji smo sada videli, sam si rekao, to je posle posle operacije, da. Jel tako? Vratio si se treninzima i sada redovno treniraš. Pa da, sad trena sam. Znači, malo ja sam mi je putao... nevjerovatna ta priča, desi se sve iznenada, znači moždani udar pa ti otkriju problem sa srcem, da jeste da se sve dešava iznenada, neočekivano, ali da se ni u jednom trenutku i posle svega toga što se izdešavao nije pojavio strah. Čak i posle, kada si odlazio posle te operacije, na prvi taj trening, kako si se osjećao? Da li si razmišljao? Ja, ne možete da mislite taj osjećaj. Ja kad sam, pošto sam nosio pojas neki za grudnu kost, ja sam broj dana išao na tu jednu kontrolu, ja sam nadal da tada će on meni kaže možda početi da trčiš polako. Ja sam samo toga nadal da će on meni to da kaže, ja ne mogu da vam da opišem koja je to sreća bila. Znači, ja ne znam. Znači, ja samo taj dan sam čekao, ja sam stvarno sam ono, pridržavao se svega što su rekli da ja samo što prije to završeno, mislim, ja se bojao, mislim, to je grudna kost, ja se bojao sam da je Bože nešto, to nikad neće biti više isto ta kost.
a ja sam samo želao da to meni ovače da bude jako, da mogu da nastavim da se bavim s time. I tako je bila velika sreća, ono, kad sam to opet počeo i moj trener je iščekio, moj povratak isto, kao i svi mnogi. Ja sam bio vratio, trenirao sam 2 godine posle toga. Međutim, finansijska situacija, pošto ja to sve sam finansiram, kako je danas stanje, mislim, ja moram kažem isto da sam ja bio u opštini kod nas te 2011. godine kad sam uzeo medalju na državnom, mislim, neću da imenujem nikoga, tad sam zatražio pomoć, bar u jednom smjeru, da mi se obezbedi put da ja putujem. Gospodin je rekao, naravno, dečko, bit će sve sređeno, nemoj da brineš. Evo, koliko ti 2 puta nedeljno ili kako možeš... Pa ja sam trenirao svaki dan, recimo, ali tamo sam putao minimalno 3 puta nedeljno. I onda je potišao pored, on, bravo, dečko, bit će to sve rješeno, evo ti broj telefona, zove me za 2 dana, sve će biti, znači, rješena stvar. I ja sam zvao, u jutarnjim času mi rekao da se zove, ja sam zvao, on je rekao, to je sekretarica, rekla, gospodin na službenom putu, zove sutra. Ja zovem sutra, gospodin na službenom putu, zove sutra. Rekao, hvala, lepo, doviđenje, rekao, neće što zove. I to je bilo to. Sada, zbog nedostatka finansijskih sredstava, nisi u mogućnosti da odlaziš na te treninge tamo, je tako? Tako je. Ali samo ovde vežbaš? Da, trenam svaki dan isto kao i da se spremam za mečenje. Sad dnevnika takmičenja. Šta je u planu sada? I reci mi sada, odlaziš jednom, naravno, zbog sebe prvenstveno na kontrole, što kažu lekari? Pa kaže, srce sme. Kaže da sve super. On njima isto drago što ja nasio to, oni su mislili će da odustanem, pošto pre operacije je jedna priča, a kada ostavite tu operaciju, sve mi promijenite mišljenje. Njima drago što ja nisam promijenio, što se počeo isto da pobeđujem, što to sve tako traje. I rekli su da očekuju isto neke snimke i tako nove. Da, šta zapravo može da bude poruka ove priče da nikada niko ne zna šta može u životu da mu se desi? Pa ne može da šta nosi dan, šta nosi noć. Ali jeste, treba da budemo hrabri, da verujemo u sebe. Tako je. Da, eto, ti si želeo da treniraš i nijednog trenutka nisi... Govorim tada kada se sve to dešavalo, kada su bili najteži trenuci. Tako je. Za sada, ja ne znam šta će sutra biti. Pričamo, naravno. Tako je. Niko ne zna šta će da se desi sutra, ali... kažem, tada kada je bilo najteže i u trenutku kada si bio u bolnici, ti si rekao, ja popodne idem na trening, tako, ili tako, znači nisi odustao. Mislim, kao klinaca se realno i postavio. I bitno je, dakle, ne odustajati, verovati u sebe, verovati u ono što želimo, u svoje snove, i snovi su ipak negde ostvarili. Do nekada su stvari, ja na primjer, to sam sa tebe... Ali kažem... treba biti i realan, ili tako? Tako je, da. Ne treba biti realan, kad su nam pitali, ne treba biti realan. Dobro, kakav je, postoje sigurno neki planovi, kažem sada... Tako je, postoje sada... planovi, ja imam tu želju, neću da govorim o čemu se radi. Želim da napomenu da za to, ako se dođe, ako se to bude ostvarilo, će biti zahvalni moji drugari, prijatelji, poznanici koji žele meni da obezbede put u inostranstvo, da ja tamo nastavim da se borim, početkom sledećeg godina, ako Bog da nastavim da se borim, da treniram, da usavršim svoje veštine i da napredujem, što meni je najveća želja. I tako, vidjet ću sad da se prijemam isto u Novom Sadu, pošto taj klub više nije u Veterniku, sad se premjestim u Novi Sad. Pa ću vidjeti koliko put bude tamo naneo, koliko budemo finansati, idem tamo opet trenerom i to je to. A da li smatraš da sam možeš, kažeš da treniraš svakodnevno, da se samostalno pripremiš za neko takmičenje na koje bi planirao da odiš? Pa vidite, ako mogu sam za primer, za taj primer sam mogu da se pripremim, mislim da se pripremim, ja sam tako imao neku iluziju. Sada za neki meč, pošto imam iskustva, ja bih sigurno radio sa nekim ko trenera isto u nekom klubu, ne može sam da se pripremi, znači mora da ima nek trener koji ti još treba da radiš, čemu da treba da obratiš pažnju, koliko puta treniraš, šta da jedeš i tako sve. Znači, sam ne izvodljivo nikako. Što se tiče ishrane zbog bolesti koju si imao, da li izbog trenera... Ma kak, ja jedan sve. Samo inicijativno ili šta kažu lekari? Ne kažu lekari ništa. Ne kažu ništa. Zdravim ulazi na usta. Tako kažu. Dobro, meni je drago što si toliko vedar, što si optimista i što si istrajao zapravo u onome što si započeo, bez obzira na sve što se dešavalo, jer kažem, ništa se ne može planirati, no neko bi, većina ja verujem zapravo da bi odustala,
da bi možda strah bio... Sve to od čovjeka do čovjeka, da. Ali to je nešto individualno, kažem, ti si primer da čovjek može da se izbori i sa jako teškim stvarima u životu i na kraju toga izađe kao pobednik i dogod je živ, naravno, mora da se... Treba se boriti sve što misle da je ispravno i što se ispunjava, mene to realno ispunjava, sreća dok to radim, tako. Hvala ti puno što si došao ovde kod nas. Želim ti puno uspeha dalje, prvenstveno da se ta nekako finansijska situacija sredi, da možeš da odeš, da treniraš sa stručnim ljudima i da naravno onda možeš da odeš i na neko takmičenje gde bi voleo da odeš. Ja verujem da će i to vremeno doći, da će toga biti i evo mi smo tu, sada smo se upoznali, znaš gde smo, kada budeš krenuo na ta takmičenja, slobodno se javi, pogotovo, kažem, ako dođeš recimo negde iz inostranstva sa nekom medaljom, mi smo tu i naravno da to pokažemo našim gledaocima. Važi, hvala. Još jednom puno uspeha i svaka čast, veruj mi da u jednom trenutku, dok sam te slušala, ono, suze su mi se pojavile. Ali nemam ja Marvić da vam znam, nemojte molim vas. Važi, hvala ti puno i ovo je kraj emisije. Idemo još jedan kratak prilog da pogledamo. U pitanju su predškolci, ja samo da nađem, pošto je ovde, da, predškolska ustanova Mladost, u pitanju je vaspitna grupa uzrasta 5 godina koju vode vaspitačice Milica Lazarev i Anita Mađar. Aktivnosti povodom meseca zdrave hrane u saradnji sa Domom zdravlja su organizovane i deca su od obojenog testa pravila različite vrste voća i povrća. Sa decom je radila jedna majka, Danijela Manojlović, i ona je pravila dekoracije od voća. Pa evo da pogledamo za kraj ovaj prilog i naravno da se odjavimo što se tiče ove nedelje i današnjeg magazina Dan. Vidimo se ponovo u ponedelja, poštovani gledalci. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatan vikend. Da, svima pozdrav. Išli smo u Afriku da sadimo papriku, znate onu žutu, finu ali ljutu, znate onu žutu.